Lidija Čakarević iz Čačka i Marina Radosavljević iz Vrnjačke Banje. Prva kreće Lidija Čakarević, 26 godina, mentor Dragan Stojković Bosanac. Peva pesmu Indire Radić. Pored mene je Lidin dečko. Si dobro? Odlično. Imaš tremu malo? Ne. Ne? Ne. Dobro. Ona je radila, vežbala, pripremala Dobis. Se. Kad ide čujemo? Kad se budeš ženio, poslaću ti bele ruže, a kad vidiš od koga su, gledaj da te ne rastuže. Dve muzike toga dana svirat će kako kome, jedna tebi na veselje, druga tužno srcu mome. Bojala kad ste dolazili? Pa nije, nismo došli zajedno. A nije? Ja sam došao posle nje kasnije. Sve muzike toga dana svirat će kako kome, jedna tebi na veselje, druga tužno srcu mome. Druga tužnom srcu mome. Hvala, hvala Lidija. Iz Vrnjačke Banje, to jest iz Čačka, odlazimo u Vrnjačku Banju. Marina Radosavljević Maki, gost, mentor, Saša Matić. Ista pesma. I samo sada je pitanje prijatelja, tako, drugar. Tako je. Ponovo, dakle, Indirina pesma, dve muzike, pa će moći da krajnje slučaju porede istu pesmu kod dve pevačice. Ovo je njena godina. Ovo je njena godina. Kad se budeš ženio, poslaću ti bele ruže, a kad vidiš od koga su, gledaj da te ne rastuže. Tužnom srcu mome. Lepo. Zašto misliš da ovo je njena godina? Pa, to je ta treća sezona. Vi se dugo znate? 15. godina. Aha. Je li ona napredovala po tvojom mišljenju? Pa, jest. Dve muzike toga dana svirat će kako kome, tebi na veselje, druga tužno srcu mome, druga tužno srcu mome. Hvala Marina, hvala Maki. Ponovo odlazimo do Čačka, tu je Lidija Čakarević. Njena druga pesma, Ceca Ražnatović, malo drugačiji ritam, da malo isprati scenu, dečko je tu koji navija. On dolazi na večeru, na oproštenu večeru ide, zna druga žena. Sreća meni na mene, na razbi se ko posuda se ledo, baš istog trena. On žuri, ujedaj, ujedaj. Vremena.
nađu lek za tugu, nek me probude, nek mi sačuvaju mladost i lepotu, jer voleće me možda on u drugom životu. Još borim se za vazduh i trezna se teturam, dlanovi se znoje i u glavi sve se vrti. Zaledite mi srce, zaledite mi suze, ja verujem u ljubav i posle najduže, najduže smrti. Bolje u prvoj ili drugoj? Šta ti, tvoje viđenje? Možda u drugoj. Možda druga, a? Dobro. Za sada evo gledamo ovde žiri, nijedna ni druga pevačica trenutno nema ni jedan glas, ali to se može se promeni u posljednjim taktovima. Tako je. Još borim se za vazduh i trezna se te turam, dlanovi se znoje i u glavi sve se vrti. Zaledite mi srce, zaledite mi suze, ja verujem u ljubav i posle najduže, najduže smrti. Hvala Lidija, idemo dalje, ponovo Marina dolazi, dakle bila je u timu i radila sa Sašom Matićem. Sada je tvoj, nije ko pre, ne sluša me, pomalo crve. Bekute, videli smo malo pre u kadru. Taj život moj, za sada jedan glas Viki Miljković za Marinu. Do kraja pesme mogu da daju obema. Biće ih još. Ili samo jedno, ili samo drugo, ili nijedno, kako god da im čuju. Taj život moj, sada je tvoj. Ne opij sve, pa vara me. Malo koža, malo koža. Da vidimo glasove, dva, jedan, gledamo dva. Gledamo svi ka žiriju da vidimo šta se dva, dešava, dva. Situacija je takva, dva, dva. Dakle, ove dve devojke su se jedva provukle do baraža, tako glasovi kažu, a čućemo i šta kaže žiri. Pre svega da vas predstavim, pod rednim brojem 1 pevala je Lidija Čakarević iz Čačka. Tvoj mentor je Dragan Stojković Bosanac, dobrodošla, evo ako smem da pitan za godine, dopuni me. 26. I Marina Radosavljević Maki iz Vrnjačke Banje, tu je sa nama i Saša Matić koji je tvoj mentor, dobroveče oboma. I ako možemo još podatak za godine. 32 godine. Dakle, hvala devojke, evo čućemo sad redom. Odemo u interesantnu situaciju da su dva člana žirija dala oba glasa, a tri člana žirija nisu dala ni jedan glas. Evo Ana neka krene, izvoli Ana. Sad kad ovako pogledam kako je na kraju ispalo glasanje, ja bih trebala da povučem glas za devojku broj 1, jer Marina, nije? Marina. Lidija. Marina. Marina, svakako si iznad devojke iz Čačka, mislim i po iskustvu i po pokretu na sceni i po izboru pesama, ako hoćeš, i po svemu. Tako da, ali dobro, mislila sam da će biti za tebe više glasova, Maki. Stvarno sam mislila to. Mene to ne čudi. Moje iskreno mišljenje je, što se tiče kandidatkinje broj 2, Marina, meni je jasno da su neki članovi žirija gajili simpatije prema tebi i tome što ti radiš.
U prošlom krugu. Ja sam u prošlom krugu također govorila da nikakav napredak nije postojao od prvog do drugog. To isto tvrdim i sada. Dakle, apsolutno se ništa nije promenilo. Ova prva pesma smatram da je potpuno pogrešan izbor. Ti nemaš triler za ovo, tvoji ukrasi su potpuno grubi, ne miluju tu pesmu. Dakle, potpuno si je pogrešno donela, ako možemo da kažemo uopšte da si je donela nekako. Moj stav je da ti... Iako imaš godina koliko imaš, što je potpuno nevažno, nikakav napredak ne pokazuješ. Nikakav. To je moj stav, sorry. Dobro, poštujem. Sve okej. Okay. Da, pardon, kandidatkinja broj 2. Broj 1. Bledo. Broj 1. Broj 1. Da. Dobro, da čujemo šta kaže Jelena. Karleuša. Jelena Tošić, izvoli. Dobro, može i tako. Pa dve... jedne isprano brown, neubedljive, srednje, žalosne pojave večeras. Ni po čemu ubedljive, ni po čemu da nas zabave, da nas ostave bez daha, da kažemo wow, bravo, mačke, kako ste se potrudile, nego onak. Jedna ono, shit žurka večeras, generalno je od para do para. Mene interesuje... Marina, kandidatkinja broj 2, Marina Radosavljević, i sad je dodato treće nešto. Jeste, Maki. Piše Maki. Tako pa je. Uvek je pisalo. Pisalo je od uvek. Aha, da. Od uvek. Istakli smo to još prvog kruga. Reci mi, Marina Radosavljević Maki. Dobro. To Maki ti je umetničko, je li tako? Pa da, Jelena, ne znam. Nadimak. Ne znam. Pa ozbiljno pitam, molim? Pa može biti. Pa zato što si stavila, nisi stavila nadimak, voliš da te zovu Maki ili pa želiš tako kao tako umetnica, kao umetnica na nastupima da... Ne, tako je zovu nju, tako zovu. Meni inače tako zovu, a pošto ima i suviše dosta Marine na sceni, moglo bi da se razlikuje to, ako ništa drugo, bar po tom srednjem Maki. Pošteno. Jecika. Tako si ti odlučila da ćeš se razlikovati, tako što ćeš se nazvati umetnički Maki. Mm-hmm. Pa između ostalo, pa mnogo, zašto da ne? Da, pa ako mnogo... drugi kažu da. I slažu se i tako nazivaju, zašto se ne bih nazvala? I samo prozvala, tako je. Pa to je ujedno ukratko objašnjenje na tebe kao pojave, kao umetnika, kao pevača, kao neko ko, šta ti daješ? Ti si upravo tako, jedna neinventivnog nadimka umetničkog imena. Ništa tu nema inventivnog, kao što je i tvoj nastup bio tako u jednom srednjem, onako, ni tamo, ni vamo, nije drugačije ni po čemu, neubedljivo. Ti si Maki. Ali vidiš, to govori o tebi. Po čemu bi inače mogla da se razlikujem? Na ovoj sceni između, evo, recimo, o svih ostalih parova koji su večeras bili ovdje. Po mnogo želim vašu sugestiju i vaš savjet. Po mnogo čemu. Ja smatram da ti imaš vatre. Imam. Imaš. Šta si ti u horoskopu? Škorpija strelac. Eto, vidim ja da ti imaš tu zverku u sebi. To je jako dobra stvar. Ali prvo što te savjetujem, da Maki sa Y na kraju apsolutno zaboraviš. Dobro. Ti više nećeš biti Maki. Smislit ćemo ti bolji umetnički nadimak i od sada, ako prođeš, ti ćeš biti sve samo ne osrednja i obična kao što si bila do sada. Ja ću se potruditi svojim komentarima. Ja bih zaista volela. Da te dovoljno iznerviram, da se ta škorpija probudi i da ti prestaneš da budeš Maki, a da budeš možda nova zvezda Granta. Eto. Hvala, Jelena. Pa dobro, a kakav bi nadimak trebala da ima? Ili ne treba ju uopšte nadimak? Kaki? Pa gledaj, Maki. Makiš. Znaš, ono kao, ono, who Maki. Gives a shit, Maki, Viki, Siki. Pa nemoj Viki, pa ne. Ne, Viki. Meni je super Viki, ali Maki mi je obično. Jer Viki nikad nije bijala Viku, a ti si Maku. Znaš, sad treba da smislimo nešto originalnije i smislit ću ti ja. Samo se bori do hoću kraja. Hoću da uvažim, zaista. Hajde. Ja volim. Hajde. Dobro, Marina je vrlo prilagodljiva i vrlo kulturna. Marina ima. Viki, izvoli, Viki, Maki, Kaki, izvoli. Gledaj, naravno, postoji jedna izreka, kaže mogu i lončetom da te, kao zovem i lončetom, ali nemoj da me razbiješ.
Tvoje ime, da li si ti Maki, Viki, Saki, Siki? Siki, Siki bi bilo bolje nego Maki. Nemoj Saki, nemoj Saki, molim se. To ne, Saki, nemoj Saki. Totalno, to i mene i nema veze sa tim da li ćeš ti napraviti uspeh ili ne. To ima veze sa tvojim, sa tvojom, znači tvoja ličnost, tvoj performans, tvoj nastup i ono što ti predstaviš na sceni. U ovom slučaju ti si pevačica, znači nije potrebno sad da li ćeš ti igrati, nećeš igrati, nisi igračica, nego pevačica. Moraš da promeniš nešto u svom nastupu i u pristupu generalno, kako ćeš da predstaviš sebe kad pevaš, izbor pesama, kako ćeš da ih otpevaš. Nije problem da li je repertoar lak ili težak. Znači, pesma prva je totalno pogrešna. Čak i prelaka u odnosu na ono šta ti možeš da otpevaš. Ali nije tvoj fazon, nije nešto što je za tebe. Prema tome, apsolutno je nebitno kako će oni tebe zvati. Ne treba neko da te... George, molim te, ozbilj se. Maki, za jednu zvezdu je jako bitno sve. Pa čak i kako te ljudi prepoznaju. Čak ne, i po tom nadim. Zaboravi sve to. Sve je bitno. Za jednu kompletnu zvezdu radit ćem od prvog koreka do posljednjeg da bude zvezda. Ali ona zvezda. Nije tvoj kandidat. Gledaj, ona je sto puta rekla radit ćemo sa nekim kandidatima i koji su bili njeni, pa to nije bilo tako. Znači, mora ono što se kaže, moraš da ostaneš dosledan i za ja te reči. Ja se nešto ne mislim da tebe moji kandidati nisu bili u finalu. Ja mislim da je tebe jako interesovalo šta će Jelena da se posavetuje, jer ti želiš da se promeniš, ali nažalost Jelena te ništa nije posavetovala. Pričala je sve, ali ti ništa konkretno nije rekla. Ona je savjetovan. Ne, ona mora ti konkretno da pristupi meni. Ona i ja moramo prosto da sarađujemo. Tako. Znači, je tako na početak. Ti moraš sebe da promeniš u pevanju. To je ono što tebe prodaje. To je po meni ključ. Nemoj da zoveš Jelenu Jeca. Nemoj Jeca, to je, vidi, ona se zove. Seljački. Eto, meni je to seljački. O, seljački. Pevanje tvoje je bez energije. Meni ko kaže Jeca, ja kažem, molim te, nemoj da zoveš Jeca. Pa gde si Jeco? Jelena. Fuj. A Jela? A Jela, zašto ti te zamenice? Čemu? A zašto je? A zašto Jela je lepo? Jela, pazi, zamisli, ti mene zamišljaš, jer ti ja ličim na Jelu. Pa visoka si ko Jela. Ma fuj, molim. Čekaj. Jelena. Jela je lepo ime naše. Jela. Fuj. Vidi kad kažeš Jela. Jela. Fuj. Jela. Jela. Dobro, Jeca, ajdi, Jeca. Dobro, ajmo dalje. Imamo jednu zanimljivu, jedan zanimljiv komentar gospodina Bosanca koji će nešto kaže. Izvoli. Ovako, ja bih krenuo od kandidatkinje broj 1. Ti si vrlo lepo pevala, stabilno. Možda je trebalo malo više izražajnosti, ono o čemu smo pričali. Međutim, ova scena, ovaj žiri odvratni koji otuda tuče, to onesposobljava, razoružava i nije to problem. A sad Saša Matić. O jelo, jelo. O jelo, jelo, jelo. Ne deri se, ajde, pusti čoveka. Ajmo, Bosanac. Ajde. Ne Bosanac, nego Saša. Ajde, molim te, Sale. Izvoli, Sale. Ne vredi. Ja mislim da je kandidatkinja broj 1 mogla, pogotovo u drugoj pesmi, da bude bolja. Bili su neki trileri koje ona nije upotrebila, a morali su da se upotrebe u toj pesmi. A što se tiče Marine, za razliku od prošlog puta, ona je mene ovog puta maksimalno zadovoljila. Jer je bila u drugoj pesmi super, u prvoj pesmi to je to, ja mislim da nema tu u toj pesmi nešto da bi ona bolje ili lošije otpevala nego što jeste u originalu. I mislim da je ovog puta bio i dobar izbor pesama i da ona... Ako prođe dalje, bit će sve bolja i bolja. Na kraju će biti superiorna. Ja mislim da se žiri ogrešio kandidatkinju broj 2. Isto mislim. Na 100% tu nema govora i da ste tu... Dobro, ali to je vaše mišljenje, mi to poštujemo. U svakom slučaju, jednu i drugu kandidatkinju ćemo videti u baražu. Tako pa ćemo videti kako će to da bude i kako će da prođe. Devojke, hvala vam, zahvaljujem se. Hvala vama, saberite svoje utiske i imate još dovoljno vremena da se malo skoncentrišete i pozabavite tim baražom. Do tada preostalo je još par duela da čujemo, da vidimo ko je sledeći na redu, naravno uz našu maksimalnu podršku.